I dobro jutro svima, nisam vam vlogovala mnogo dugo i jako mi je nedostajalo. Uglavnom, da, kao što vidite, vratila sam se u kući, vratila sam se u Beograd. Bila sam 10 dana na moru i ništa vam tamo nisam snimala od vlogova iz čistog razloga jer nije bilo potrebe. Išla sam da odmorim, spavala sam bukvalno po 12 sati, odmarala, iskulirala se pomalo od svega, trebao mi je stvarno odmor jer sam imala dosta haosa u poslednje vrijeme i poslednjih mjeseci, ali sada sam se vratila. Dakle, idem da se ofarbam zato što to izgledam katastrofa, jer mi je izrasla kosa, farbala sam se pre prvog mora, tako da mi je već vrijeme. I da, ništa, javljam se kad dođem kod Eki, onda kad dođem kući imam svašta nešto da vam pričam. Današnji vlog neće biti pretjerano zanimljiv u smislu sadržaja, ali u smislu toga što imam sve novo da vam ispričam, jer da, nismo se vidjeli 10 dana ovako. A ja vas ljubim puno i vidimo se kod Ekija. Ćao! Opa, gledajte vi mog Ekija. Gde si, Eki? Ćao! Hello! Hello! Šta sam ja htjela da vam kažem? Ja sam došla za farbom, da vam farbamo da ne budem još ovakva. A Dejan ima da vam poruči nešto što je meni upravo ispričao njegovu ideju, pa me zanima šta vi mislite o tome. Za šta, ruža? Pa za žiri. E, da. Obzirom da ja evo ovako se pojavljujem jednom nedeljno na Pinku, tačnije gostujem u jutarnjem programu, ja mislim da pored onog Šabana Šaulića, Zorice Brunslik, pa još u žiriju... Ma ne znam, bre, ne igraš. Dara Bubamara, ljudi koji apsolutno nemaju pojma o stylingu, mogli bi ovaj Željko... Naranđo boli. Naranđo boli, jebi ga. Znači, mogli bi ovaj, kako se zove, Milici i Željko da me pozovu onako da izdominiram u žiriju jedno, dve, tri, pet emisije. Neću im naplatiti što je... Jeste, eto. Ovim putem, ako budu gledali ljudi iz Pinka, mi vam pozivamo da pozovete Dekija da bude žiri u Pinkovim zvezdama. Tako je, ja ću... Znači, ne ocenjujem pevanje, ocenjujem styling, vizuelni dojam uopšte. Evo, bacit ću te ja u žiri talent, ako budem radila sledeću sezonu. Može, znači... Nije bitno koji žiri, Pinkove zvezdice, aj tu nećemo djecu da maltretiramo, ali Pinkove zvezde je skroz okej. Mislim, treba bre se znati kako se pojavljivati na TV, realno. Ja se apsolutno slažem. Tako je, znači, kosa, šminka, styling, cipele. Da, kako sve to izgleda, razumeš, kako se to vidi. To sve mora bre da se reguliše. To ne može onako sa onim, svaka čast ljudima koji pevaju, ali jebi ga. Mora da izgleda nešto. Ajde, Žužo, sad gasim to da se farbamo. Ćao, ubit će me, ćao! Dejan kuka kao i svaki put da mu se ne vidi glava, ofarbao me, jako mi je dobro izvukao boju, penira me, ništa ugovaramo, neko slikanje za sutra, ja se slikam preko sutra, to ćete da vidite. I da, ništa, čekam da mi se završi kosa, nadam se iskreno da me vi išta čujete. Nakon toga idem kući, idem da se vidim sa Đuđom i onda imam da vam pričam šta se dešavalo proteklih 10 dana. Na, ako ga vratim, gde smo? A dobro, osnovat ćemo se. Dogovorimo Deki i ja neko spotkanje za sutra. Ćao, Deki. Kuliraš me? Ćao. Ofarbam me, vidite kako mi je dobra kosica. Sviđa mi se. Što dobro izgleda. Svetla sam i to mi se jako sad opade. Sam plava jer sam pocrnala. Pa se vidimo posle. Moram da kažem da mi je nova pesma, to je prva pesma Stefana Živinovića, top. Sad sam došla kući. Tu je mama pored mene, uglavnom, posle ćemo da sedemo da pričamo, čekam da jedem, već ćemo da sedemo da pričamo, svašta da pričamo, treba sedim Đuđe da sam stigla. Tako da ništa, ja delam se posla kad pozavršam šta sve imam. I završila sam snimanje videa, snimala sam ovaj make-up look koji ćete gledati za koji dan. Kod mene u sobi je naravno svetlo uvek. Dakle, što sam htjela da vam kažem, ću da stavim na stativ ovde sa mnom, da pričam malo sa vama. S obzirom da nismo pričali dugo vremena. Lakše da vam snimam ovako nego da vam držim kameru, iako smo u vlogu. Uglavnom, šta sam radila proteklih 10 dana koliko nisam snimala? Bila sam na moru, bila sam u Turskoj na, koliko sam bila, na 10 dana. I bilo mi je lepo, odmorila sam dušu, odmorila sam sve i sad sam se vratila ovdje.
gledat ću da mi izbacuje svaki dan vide, barem neko vreme, zato što prosto nedostajalo mi je sve ovo i fali mi snimanje i mislim da će biti jako zanimljivo ovih dana. Tako da ništa, snimala sam make-up tutorial, vidjela se sa Đuđom, trebalo da se vidim sa Anom mojem danas, ali mislim da ću to morati da odložim jer Đuđo sutra ide u Budvu i onda kao da se vidimo večera, spremno što on zapada, jer se on tipa vratiš 16.-17. Duga priča je previše zbrkana, još vidjela sam da se farbam danas, trebalo bi mi dođe tata. Kući, ali, to jest kod nas, ali, ne znam, vidit ćemo s tim šta se dešava, nijem nije pojma, nismo se čuli od juče. Šta sam ja novo pokupovala u poslednje vreme? Kupila sam dve stvari koje već svi znate ovo, kupujem svaki put, prskavicu za kosu i suvi šampon. Tu nije ništa specijalno. Stiglo mi je od Nuxa ulje, neću da vam radim haul video zato što sam, ovo mi se sve vuče već dugo vremena. Stiglo mi je Nuxovo ulje od, suvo ulje, koje, to ljudi svi znaju koji mene prate već duže vreme, da ja obožavam ono njihovo obično suvo ulje i ovo je neko samo sa nekom unapređenom formulom, da ga tako nazovemo. Šta mi je još stiglo? Probala sam od Lorin moje dva Catrice-ova korektora. Ovo su Liquid Camouflage, nijansa 0.20. Znači ovo je danas neki skroz opušteni vlog, ne bih ga ni snimala u normalnim uslovima, ali bi se snimao vlog, tako da eto. Kupila sam u Turskoj Gold Rose Makeup Mattifying and Pore Minimizing Primer. Skin Smooth Matte Finish, silikonski. Ću da provam da vam pokažem, znači izgleda ovako. I jako lepo bluruje kožu, moram da priznam. Još uvek ga isprobavam, tako da ću vam javiti utiske kad još malo budem isprobala. Ja imam ga danas na sebi, inače. Imam Lumsov bronzer koji sam vam pokazala u favoritima meseca. Kako je? Juna. Šta imam još? Donela mi je sestra iz Amerike, nešto što mi donosi uvek, to su dva EOS-a. Ove imam, ove nemam. Ovo je mlijeko i vanila, na primjer, te mi je dono Đuđa iz Beča, a ovo je nešto tropsko, tako nešto, nisam sigurna. Sam vam pokazala u favoritima ovu Better Than Sex maskaru i T3 primer ovdje. Ako je puka, sad ću da se ubijem. Sad ću da se ubijem ako mi je pukao nosa. Nije pukao, nije pukao, živje, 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 živje. Živ mi je bronzer. Šta je ovo? I posljednja stvar u kojoj sam odlepila ovih dana, to je Modern Renaissance paleta od Anastasia Beverly Hills. Ljudi, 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 ljudi. Ljubav. Najveća ljubav na svijetu. Šta da vam kažem? Šta da vam kažem? Šta da vam kažem? Šta sam još uradila za ovo vrijeme? Da, bila sam na moru. Prošao je Balkan Tube Fest, utisci su fenomenalni, to sam vam već rekla više puta. Šta se dešava u mom životu? Ništa specijalno. To da ništa, došla sam s jednog mora, s drugog mora i nisam pokazala nešto mnogo zanimljivo. Ovo ste vidjeli na Instagramu, ali niste vidjeli uživo. Stiglo nam je od L'Oreala. Na ovaj event mi je, nedavno žao što nisam otišla, ali što nekad nisam bila u Beogradu. Ove farbe za kosu koje se ispiraju jedan dan, pa tipa 7 dana. I ove kao za ombre i za cijelo farbanje. I hvala L'Orealu puno, ovo je predivno i mislim da ću ovo koristiti kad bom došla na sljedeće more. A sljedeće more će biti u Budvi. Idem sa Lorin, Mirzom i Davorom u Budvu. Tako da će biti jako cool i to jedno čekam. I da, ništa što se dešava kod mene, ništa, tu idem sigurno ovo leto. Radit ću na sebi, na YouTube-u, gledat ću snimam što više. Oko nove pesme, ne znam ko je od novinara napisao da već najavljam treću pesmu, nema ništa, da će treća pesma još uvek, polako, tek sam izbacila drugu. Da, sad je Gastos izbacio story, već ste krenuli da pišete, da nas spajate, molim vas, Gastos, ja nemam apsolutno ništa, tako da ne znam zašto je izbacio čovjek, ja njega pratim, muzičku karijeru njegovu, tako da eto, samo da znate. I da, ništa, jeljam se posle. Ja sam snimala video i otvorila svoj prozor ovdje. I Milijana moja upravo pokušava da ga zatvori i ne može. Kaže, dolazi na mene. Kaže, ti si je ladno pokvarila prozor. Tako da, evo, sad mogu da vam se pohvalim. Pa daj, prvi, ne mogu. Na vrhu moja zmotanost je to da sam pokvarila prozor.